natoplja stabla, lisnata masa postaje sve teža i teža i onda drveta stradaju jer su natopljena velikom količinom vodom. Samo snimajte sve ove ljude. Pokazali smo šta je demokratija, sad je vreme da pokažemo šta je država. Dođi vamo, pičko jedno. Ti mamu ja u pičku. Pičko jedno, odvratno ona. Život mora da se nastavi, jer ne smijemo dozvoliti da se ona... Neko je gađao flašom. Neko je gađao flašom. Dobro, dobro. Samo snimajte, samo snimajte. Samo snimajte sve ove ljude. Pokazali smo šta je demokratija, sad je vreme da pokažemo šta je država.